Oprezno sa limunom. Ja to govorim još od juče jer su se pojavile spekulacije da se u Srbiji prodaje jeftiniji limun iz Turske koji je prskan i mazalilom, a koji je opasan po zdravlje. Sad, da li je to samo fama ili se ipak radi o opravdanoj sumnji, to ćemo tek videti. A mene zanima da li vi sada nakon svega gledate limun drugim očima. Zvali ste nas pa da čujemo šta Srbija misli. Ja ga ne gledam nikako, nisam ga ni ranije gledala, niti kupovala, ne volim ga. Ma ja ću da ga jedem svakako, baš me briga. I kad je bila ona afera s mlekom, ja sam pila mleko i nije mi ništa. Ja mogu da ti kažem da mi je ta cela afera oko limuna mnogo smešna i da uopšte ne obraćam pažnju na sve to. Jedem limun, to je cedim limun ko što sam cedila i pre 10 i 15 i godinu dana i 10 godina i da mislim da se time samo zataškavaju neke druge mnogo važnije stvari u Srbiji od da li jedemo otrovan limun ili ne jedemo otrovan limun. Mislim da niko neće umreti. Da sam verovala u aflatoksine, u svinjske, ptiče, gripove, gde bi sad bila? Pa pravo da vam kažem, ja sad razmišljam o svim tim stvarima koje su nas zadesile, ali svejedno, ja limun gledam, ne samo da gledam drugim očima, nego i mandarine ni krive ni dužne, gledam popreko. A vi? Limun da ili ne? Komentare ostavite na fejsu Radio Indeksa, pa ih čitam uskoro. Radio Indeks. Kuća dobre muzike.